Uvek je bio iskren. Nenad Marinković Gastos, pobednik reality programa Parovi u emisiji je pomenuo i šta misli o pobednici zadruge Lune Đagani. Podsetimo, Luna i Nenad su bili povezivani dok su bili u romansi, što je Luna u reality takođe pomenula. Jedna naivna budala puna ljubavi koju još svet nije izoštrio da postupa i razmišlja kako treba, rekao je Gastos.